Kanal Kruna VD vam prikazuje. Kako da uzgajate mladi luk u svom domu tokom jeseni i zime? Sve što vam je potrebno za ovo su tri dugačke saksije u obliku pravougaonika, tri kese zemlje i kilogram semenskog luka koji možete kupiti u poljoprivrednoj apoteci ili na pijaci. Ako ne možete da pronađete semenski luk, mogu vam poslužiti male glavice crnog luka. Ako sadite stare glavičice crnog luka umesto semenskog, morate da vodite računa da svaku glavicu zasečete na vrhu tamo gde tera izdanke i uklonite taj suvi deo. Na dno saksije stavite drenažni sloj malo kamenja i malo peska. Preko drenažnog sloja sipajte zemlju za cveće do vrha saksije. Zemlju poprskajte vodom i počnite da sadite luk. Semenski luk posadite u tri reda u saksiju. Prvi i treći red luka biće u same ivice saksije. Drugi red biće u sredini. Luk sadite tako da ovaj šiljati deo ide na gore. Kada ubacite sav luk, onda pospete još po jednu šaku zemlje od ozgo preko tog luka. Ovu saksiju stavite na osunčano i toplo mesto i redovno zalivajte. Ne postoji određeno doba godine kada se ovo radi, ovo možete raditi uvek. Nakon dve nedelje posadite na isti način drugu saksiju sa lukom. A zatim nakon dve nedelje i treću. Na ovaj način ćete imati tokom dužeg perioda mladi luk kako bude dospevao. Kada je vreme toplo i temperature iznad nule, ove saksije možete držati na terasi. Kada temperature počnu da padaju, ove saksije morate uneti u zastakljene terase ili kuhinje gde ima dosta svetlosti. Na ovaj način, cele jeseni i zime imaćete mladi luk. Ako vam se ovaj video dopao i bio vam od koristi, molim vas lajkujte ga i zapratite moj kanal.